Okupaciona hronika. I dobroveče, poštovani slušalci, ovo je još jedna emisija Okupacijone hronike na vašem slobodnom radiju, Radio Snaga naroda. Večeras smo u istom sastavu Dijana i Aleksandra, posle naše emisije Gaga. Imamo jednu finu emisiju iz oblasti kulture, tako da negde oko pola devet počinje dolazi Gaga i krećemo sa malo zabave i kulturnog uzdisanja, za razliku od ove politike koja nas sve udavi, ali nažalost koja je deo svakodnevice. Mi služimo ne da bi nam ovde bilo zabavno, bar u okupacijnoj hronici, već da bi objasnili šta se stvarno dešava i da ne dozvolimo da nas žedne prevedu preko vode. E sad, pošto je ceo program tako težak i mučan i stvarno nekada nam treba, što reče Danilo Tvrdišić, pre neko večer benzedin da popijemo, ili Radovan Tvrdišić, neko od njih dvojica to rekao, prvo pre ove tvoje emisije ljudi treba da popiju benzedin ili da legnu, pa onda da saslušaju vesti i pali u nesvest. Tako, otprilike, i ovo što večeras imamo da ispričamo, otprilike, baš tako izgleda, ali neće dugo da traje, nešto manje od sat vremena, onda dolazi Gaga, pa ćemo lepo da se resetujemo, da se malo odmorimo i da uživamo u lepšoj strani života, ali jednako otrešnjujući i osveštujući. Eto tako, za početak, najvažnije vesti. Novo zaduživanje Srbije. MMF odobrio aranžman sa Srbijom, to se tako zove, a suština je da je Srbija još više dužna. Bord izvršnih direktora Međunarodnog monetarnog fonda doneo odluku o sklapanju trogodišnjeg aranžmana iz takozvane predostrožnosti sa Srbijom. Novi trogodišnji aranžman, prema najavama članova vlade Srbije, neće podrazumevati novi zajam od MMF-a za jačanje deviznih rezervi Srbije, jer je Srbija dovoljno likvidna, a te joj kredit nije potreban. Vlada Srbije bi ovim aranžmanom praktično preuzima u skladu sa zakonom o budžetu za 2015. godinu obavezu da će sprovesti fiskalnu konsolidaciju, rekonstruisanje javnog sektora, odnosno strukturne mere i mere makroekonomske stabilizacije, kao i da će u naredne tri godine smanjiti deficit za 1,4, odnosno 1,3, to jest 1,4 milijarde evra, to jest 4,25% BDP-a. Prva kontrola izvršenja preuzetih obaveza trebalo bi da usledi polovinom maja, kada će predstavnici ove institucije doći u Beograd. Dakle, mi smo uzeli kredit, preuzeli smo to vezano za obavezu fiskalne konsolidacije, rekonstruisanje javnog, restrukturiranje javnog sektora, to je strukturnih mera i mera makroekonomske stabilizacije. Mere makroekonomske stabilizacije behu štednja, restrukturiranje javnog sektora, znači otpuštanje, kako li se tu sad nalazi i ovaj kredit novi koji imamo iz predostrožnosti. To će nam, nadam se, neki od ekonomista dobro objasniti, jer ono što mi obični smrtnici razumemo, obični građani, to je da smo zaduženi još više, ako ne u budžet, a onda za konsolidaciju. Negde to znači otpuštanje. Veliko je pitanje da li se zapravo ovaj novac uzima da bi tokom godine mogla da dođe do još većeg otpuštanja radnika, pa je ovo namenjeno njihovom socijalnom programu. Da neko hoće da uloži u proizvodnju, očigledno bi moglo. Sljedeća vest govori o tome. Siniša Mali, gradonačelnik Beograda, danas izjavio: Rusi smatraju da bi PKB uz pomoć Srbije mogao da hrani celu Moskvu. Beograd će od Moskve naučiti kako da projekte finansira kroz javno-privatno partnerstvo, što će nam uštedeti novac u gradskoj kasi i omogućiti da izgradimo sve što nam je potrebno. Ovo je izjavio gradonačelnik Beograda Siniša Mali pred posetu gradonačelnika Moskve Sergeja Sobjanjina Beogradu. Biće usaglašen tekst sporazuma između dva glavna grada tokom posete gradonačelnika Sobjanjina srpskoj prestonici, a Mali je naveo da Rusi smatraju da bismo sa poljoprivrednim kombinatom Beograd, uz još neke resurse koje Srbija već poseduje, mogli da hranimo celu Moskvu. Kako su Rusi izgradili 4 distributivna centra, i to na 4 strane Moskve, koje primaju robu iz celog sveta i distribuiraju u saradnji sa Ministarstvom privrede, napravit ćemo analizu na koji način da i naše preduzeća učestvuju u tome, rekao je Mali za današnje naše novine. Sobjanjin je objavio i veliki investicioni plan obnove dobrog dela Moskve i smatra da smo se mi, Srbi, dobro pokazali u učestvovanju u izgradnji, te želi da ojača tu saradnju i pomogne našim građevinarima, rekao je gradonačelnik Beograda, pripremajući posetu gradonačelnika Moskve Sergeja Sobjanjina srpskoj prestonici.
Evo što se dešava sa dva najvažnija hapšenja koje su predstavljena kao kruna borbe protiv kriminala i korupcije u Beogradu i ono kada nijedan tajkun nije iznad zakona, a kamoli jedan kriminalac. Evo ko jeste ili ko nije u zatvoru, kome traje i kome ne traje suđenje. Tomanović danas izjavio tužilaštvo je angažovalo Radulovića da učestvuje u pisanju optužnice protiv Miškovića. Advokat vlasnika Delte traži da se utvrdi ko je to platio i da se sasluša Boris Tadić. Branilac biznismena Miroslava Miškovića, advokat Zdenko Tomanović, zatražio je u ponedeljak u nastavku suđenja da bude saslušan bivši predsjednik Srbije Boris Tadić, jer su, kako je naveo, njegove službe svojevremeno ispitivale poslovanje Miškovića i nisu našle nepravilnosti. Tomanović je u specijalnom sudu zahtevao i da svedoči bivši ministar privrede Saša Radulović, za koga tvrdi da je pomogao da se napiše optužnica. On je kazao da je Radulović to radio pre nego što je postao ministar i zatražio da sud nabavi ugovor tužilaštva i Radulovića o njegovom angažovanju i da ustanovi komu je platio za taj rad. Branislav Miroslava Miškovića zatražio je i da se odbije predlog optužbe da se kao dokaz prihvate nalazi veštaka tužilaštva o putarskim preduzećima. Ukoliko sud to ne učini, Tomanović je najavio da će odbrana kao svedoka predložiti bivšeg inspektora za devizne transakcije Pavla Zeljića, za koga je rekao da se detaljno upoznao sa predmetom i ustanovio da nije bilo nezakonitih radnji. Čuveno suđenje broj 2, suđenje Darku Šariću, pa prekinuto. Suđenje Darku Šariću prekinuto je posle zahteva branioca prvooptuženog Dejana Lazarevića za izuzeće predsednika sudskog veća u tom postupku, a to je Siniša Petrović. Lazarević je zahtev za izuzeće uputio, pošto je, kako je naveo, došao do saznanja o tome da su lica koja su potpisala sporazum o priznanju krivičnog dela u ovom postupku uputila pisma tužiocu i predsedavajućem sudiji, koji ih kasnije nije uvrstio u spis predmeta i učinio dostupnim javnosti. Oni su vam u tim pismima nešto rekli, ali vi do danas niste dostavili javnosti na uvid ta pisma, niti ste ih stavili u spis. Zahtevam da se danas ta pisma u potpunosti pročitaju, a ako to ne prihvatite, zahtevaću vaše izuzeće, rekao Lazarević, obraćajući se predsjedniku sudskog veća. Branilac prvooptuženog rekao je da se u tim pismima nalaze optužbe lica koja su potpisala sporazum o priznavanju krivičnog dela na račun tužilaštva, koje ih je prema njihovim rečima prevarilo. Prema njima su učinjena krivična dela, dok su potpisivali sporazum o priznanju, vi na ta pisma niste reagovali, već ste ih stavili u takozvane škart spise, rekao Lazarević, obrazlažući zahtev za izuzećem sudije Petrovića. Ako je ovo sve baš tako, naravno pitanje je kako je moguće da kod nas za ovako važan slučaj sudija koji nije znao da svojim ponašanjem daje osnov da jedno suđenje ovog kalibra kasnije bude prekinuto. Narodnom muzeju se vraća nacionalni naziv. Ministarstvo kulture i informisanja prihvatilo inicijativu da Narodnom muzeju u Beogradu bude vraćen naziv Narodni muzej Srbije. To je danas rekao ministar Ivan Tasovac. Izložbeni prostor Narodnog muzeja je od danas zatvoren za javnost zbog renoviranja. Direktorka Narodnog muzeja u Beogradu Bojana Borić-Brešković rekla je da su trenutno u toku radovi na obnovi fasade i fasadne stolarije. Uskoro treba da počne obnova krova, koja zavisi od vremenskih prilika, a kasnije će uslediti i unutrašnji radovi koje će zgradu na Trgu Republike učiniti potpuno bezbednom i zaštićenom od poplava, požara i sličnih nepogoda. Brešković tvrdi da će se sve odviti u predviđenim rokovima, odnosno se sve već odvija u predviđenim rokovima. Rok je, da podsjetimo, 10. maja 2016. godine. Međutim, ako se tek sada radi fasada, krov, stolarija, i unutrašnji radovi, šta su onda radili do sada deceniju i po? Jer da podsjetimo, Narodni muzej u Beogradu je zbog renoviranja i najavljene obnove zatvorio stalnu postavku još daleke 2001. godine. Danas ljudi 23. februar 2015. praktično deceniju i po kasnije i oni kažu da će u narednih godinu dana durati ono što nisu za deceniju i po. Hajde da ih gledamo. I pitanje je gde su onda sve ove ostale pare koje su do sad potrošene otišle. Međunarodna pitanja, slovački premijer kaže vreme je da počne ublažavanje, ukidanje nekih sankcija uvedenih protiv Rusije u samoj Evropskoj uniji.
potpuno disonantni tonovi vezani za odnos Evropske unije prema zvaničnoj Moskvi. Slovački premijer Robert Fico izjavio je da primirje u Donbasu treba podržati ublažavanjem sankcija uvedenih protiv Moskve. O toj temi razgovaraće sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovim, koji treba da u Bratislavi prisustvuje početkom aprila proslavi 70. godišnjice njenog oslobođenja koje su izvele jedinice Sovjetske armije. Neki ruski političari zbog sankcija nemaju priliku da posećuju zemlje Europske unije i SAD, a to sužava mogućnost za dijalog. Zapadne sankcije i ruske kontrasankcije nanose štetu i ekonomiji njegove zemlje, i stoga dosta slovačkih firmi našlo se u teškoj situaciji, te Fico tvrdi da je mnogo ljudi izgubilo posao. Razumem da situacija iziskuje žrtve, ali imam pravo da iznesem svoj stav, jer da li uvođenje sankcija na bilo koji način uticalo na poziciju Rusije? Kao i do sada, tvrdim, ni malo, rekao je Fico, obrazlažući zašto Slovačka traži da krene Evropska unija da ublažava ili ukida sankcije uvedene protiv Rusije i pojedinih njenih državljana, konkretno političara ili biznismena. Britanski Times piše: Cameron naredio da po Velikoj Britaniji počne lov na ruske špijune, pojačat će prismotru i direktno praćenje i na ulicama Londona. Britanska kontraobaveštena služba MI5 dobila je od premijera Davida Camerona nalog mnogo revnosnije nego do sada da lovi ruske špijune koji deluju u Ujedinjenom kraljevstvu. Izvori iz samih vrhova naših specijalnih službi uveliko govore o promjeni politike prema ruskim obaveštajcima koji deluju u Velikoj Britaniji. Rukovodiocima MI5 naređeno je da pojačaju prismotru za ruskim agentima na ulicama Londona. Pa se još kaže da su MI5 i MI6 obaveštene službe uprava vladine veze koje funkcioniše pri Foreign Office-u već počeli da primaju saradnike koji perfektno govore ruski i jednako dobro znaju situaciju u Rusiji i njenu istoriju, jer im je posao da preslušavaju sve razgovore koji se na teritoriji Velike Britanije vode na ruskom. Cameron je pre neki dan izjavio da njegova zemlja ne treba da emotivno reaguje na letove ruskih strateških bombardera u međunarodnom vazdušnom prostoru u blizini britanskih obala. London tvrdi da je tokom proteklih 5 godina ruska avijacija izvela 43 takva leta, ali Cameron sada svojim ministrima nalaže da značajno pojačaju bezbednost u svojim resorima putem, kako su rekli, direktnih dejstava protiv špijuna i protiv pilota ruskih bombardera koji, kako kažu, uznemiravaju britanski vazdušni prostor. Amerikanci i Evropska unija pomažu Kijevu da napravi protiv težu velikoj stanici Russia Today. Porošenko ima nameru da i dalje ratuje, naredu i o svojima da osnuju i vojni TV kanal. Kijevski režim objavio da će u narednih mjesec dana pustiti u rad televiziju Ukrainian Tomorrow, koja će se obraćati inostranstvu i imati zadatak da parira spoljnim uticajima na unutrašnje informacijono polje. Iako se iz Kijeva o tome ne govori sasvim otvoreno, ali je taj novi kanal Ukrainian Tomorrow imaće zadatak da emituje uglavnom na ruskom, da bude protiv teža za Russia Today, koja emituje na engleskom, arapskom i španskom i drugim ruskim televizijskim kanalima. Ukrajinski ministar za informativnu politiku Jurij Stec priznao je da Ukrajina nije u stanju da sama finansira taj projekat i da će u tome novcem pomagati partneri iz Evropske unije i iz SAD-a. Stec je dakle otkrio da je ukrajinski predsjednik Porošenko naredio da u naredna najviše 2 mjeseca startuje vojni TV kanal. Dobro, to je taj Porošenko spreman na mir. Imamo neki utisak da je njemu potreban jedan kanal koji će biti isključivo u njegovu promociju. Podsjetimo da je tokom vikenda svega 1000 ljudi bilo na protestu koji je u stvari trebalo da bude jedna podrška Porošenku i kijevskoj hunti godinu dana od puča. Tu je došlo do jednog obračuna, 3 ljudi je poginulo, 10 je ranjeno zbog bombe koja je eksplodirala. E sad, da li je bila prosto kasnije, da li je bio prosto distanciono aktivirana ili je reč o tome da je iz jednog automobila koji je prolazio bomba bačena. U svakom slučaju kreću obračuni u samoj Ukrajini, u samom Kijevu, za one koji su za i protiv Porošenka. Optužbe uveliko traju, a sve to samo evo dan, odnosno 2 dana, uoči sutrašnje nove runde razgovora u Parizu o tome kako se primenjuje Minsk 1, to jest Minsk 2. Ono što ćemo večeras imati kao glavnu temu je negde možda se nadoveže na ovu priču o medijima. O Ukrajinci prave posebne kanale u svojoj zemlji
otvoreno kažu da ih finansira Evropska unija i SAD. U Srbiji možete da nađete, zavisno od toga koliko ste uporni, na kraju svake one stranice koje otvorite na sajtovima, da li ćete B92 ili već svejedno, probajte Pink i tako, vidjet ćete ko su prijatelji ili sponzori neke kolumne, neke rubrike, neke teme i tako dalje, pa ćete tu vidjeti brojne fondove sa zapada. E, to je to objašnjenje ko finansira naše takozvano nezavisno novinarstvo. Umeđu vremenu, Evropska unija još više pritiska Vučića da oslobodi medije, šta god to značilo, ali da oslobodi medije verovatno ne za pravu opoziciju, realnu, i tamo nećemo moći da čujemo sagovornike kao one koji dolaze kod nas na Radio Snaga Naroda ili gostuju na patriotskim portalima. Naprotiv, pretpostavljamo da je reč o tome da mora da Vučić oslobodi više prostora za raznorazne secesionističke agitacije. Njemu to neće pasti teško, samo će se još jednom sakriti, što reče Duško Njanjić, koji se razume u te stvari, samo će se Vučić još jednom sakriti iza zapadnih naredbodavaca i reći, pa ja to radim u ime evropske budućnosti. Dobro. E sad, ako bi mogli da dobijemo neki prostor na medijima i ako bi ljudi koji su iz Patriotskog bloka i fronta mogli da dobiju prostora na pojedinim medijima, svakako taj prostor bi morali da iskoriste, jer je to pitanje života ili smrti. Ono što je stvarno ponižavajuće i što je stvarno strašno je što čak i tamo gde javnosti, gde se patriotskim blokovima i članovima patriotskog bloka zapravo da ikakva šansa da se pojave u javnosti, to uradi na jedan takav način koji oni prosto ili moraju da odbiju ili moraju da pogaze sve ono što u šta veruju i što propagiraju. E sad, nećemo da se vraćamo na one predizborne priče u kojima smo govorili da treba da se formira što širi front, a neki su poželjeli da se ne formira front, nego da svi postanu deo njihove stranke, jeli? Nećemo da se vraćamo u takav kontekst, ali je strašno da ako dođete u situaciju da ne možete više da ste, ili ćete da odaberete da idete i da gostujete negdje, da ćete pogaziti svoje osnovne principe i ono zašto se zalažete, e, to je takva jedna prevara vladajućeg režima, bez obzira da li je reč o Beogradu ili provinciji ili nekom manjem mestu ili većem gradu u Srbiji, svejedno, to je ponižavajuće i reč je o principu. Zašto sam ovoliko opširno ovo ispričala? Zato što hoću da obratite pažnju na mog večerašnjeg sagovornika. On se zove Aco Đenadić i on je bukvalno čovek, mogu da kažem, zloupotrebljen od strane nekih režimskih glasila, jer se Pokret Dveri, čiji je on odbornik u Čačku, negde kako promoviše kroz srpske medije, to jest dobija prostor i probija medijski mrak samo onda kada treba da ga režim spakuje, Pokret Dveri, jeli, da spakuje ili u onaj kalup, aha, oni su anti-gay, pa onda im izmišljaju tamo svašta nešto ultradesničarsko, pa do one granice kad treba da o njima samo ilustruju nešto da bi ih prikazali, nećemo reći, ružno je sad možda se priča o onoj šešeljizaciji o kojoj neki govore iz Evropske unije i ovi na drugom bloku, na drugom frontu, nazivaju to šešeljizacijom Skupštine. Ako se sećate, to su one, ali Voje, naravno, majstor bio takvog skandal ponašanja i sećamo se da je u parlamentu 90-ih maksimalno dominiralo njegovo ponašanje koje jeste bilo skandalozno, ali je ono imalo političku težinu i poruku, pa sada nekako za sve što želi da se okarakteriše kao prevaziđeno ili ružno, negde se nalepi, aha, skandal, pa ovo je šešeljizacija. Neverovatno je koliko domaći mediji forsiraju, odnosno daju toliko malo prostora Pokretu Dveri, a i to malo prostora što daju nekako iskoriste samo ono što mogu da ispinuju da bi im zakačili ili etiketu onoga, aha, koji mrzi pedera, pritom su milion puta ljudi iz Pokreta Dveri objasnili da protiv homoseksualne populacije nemaju baš ništa i da su zapravo spremni svako njihovo pravo i zaštite i da se njega izbore. Znači, ili u tom slučaju, ili u ovom drugom slučaju, kada je potrebno da se zapravo nešto što urade Dveri iskoristi praktično protiv njih i da se pokaže kako se oni ponašaju nekako estradno prosto. E, sa tim
predznakom estrade sa onom rečju skandalozno osvanuo je jedan natpis, čini mi se, na Blicu. Otprilike ovako, odbornik Dveri pocepao ponudu za TV prenose skupštinskih sednica zato što je na latinici. E, i sad će svako da kaže, pa čekaj, vi se borite ovamo za, protiv medijskog mraka, a ovamo cepate ponude za takva gostovanja. Da ne bi se to tako shvatilo, kako hoće ljudi iz Blica i Spin Majstor iz Brisela da se to shvati, mi smo večeras pozvali u goste Acu Đenadića da nam lepo čovek kaže koliko puta je do sada cepao dokumente na latinici, i koliko puta se taj Blic i svaki drugi medij oglušio to što je on uradio. Prema tome, Aco, za početak neka to bude prvo pitanje i dobroveče. Pomaže Bog. Bog pomogao. Pa, ova moja borba je počela pre nekih 5 godina kada nisam hteo da platim kaznu jer mi je policajac zapisnik popunio latinicom. Mada sam formular je ćirilični. Znao sam da na to imam pravo, pošto sam pre nekih 7-8 godina imao to zadovoljstvo da upoznam udruženje Ćirilicu na čelu sa Nemanjom Vidićem. Bilo je u trenutku kad sam upoznao gospodina Vidića i kad mi je rekao da je on predsjednik udruženja Ćirilica, moram reći da mi je bilo čudno. Pitao sam ga zašto postoji udruženje, zašto treba da se brani Ćirilica. Ni ja tada nisam bio svestan u kakvom stanju se nalazi Ćirilica kao jedan bitan segment našeg nacionalnog identiteta. Tako da prvi put kad sam imao priliku da se suprotstavim sistemu, to sam i učinio. Uspeo sam na sudu uz pomoć advokata koji je imao razumevanja za taj moj slučaj i moram naglasiti da mi je besplatno zastupao, jer morate znati da su sve žalbe vrlo skupe, tako da sam ja mogao tu borbu da vodim i uspešno sam je dobio, tako da je ministar unutrašnjih poslova, tada gospodin Dačić, svojim policajcima u celoj Srbiji naredio, naravno telefonski, da moraju popunjavati zapisnike Ćirilicom. Naravno, ja sam odmah sutradan dobio od nekih svojih prijatelja u policiji, policajaca, pozdrav da je to stiglo naređenje i tako dalje. Tako da je to neki moj prvi uspeh u toj borbi. Naravno, rešenje, to još uvek, mogu vam reći, posle 5 godina nisam dobio. Čak ni o zastarenju. Jer država ne sme da prizna svoju grešku i štetu koju pravi svom nacionalnom pismu. Tada sam i upoznao dosta gospode vrlo uglednih intelektualaca koji se bore za očuvanje Ćirilice. Tada sam i dobio povelju čuvara Ćirilice i u Čačku je formirano povereništvo. Tako da ja sad i kao poverenik Ćirilice za Čačak, naravno da moram nastaviti tu borbu. U Skupštini grada, ovo nije prvi put da sam ja pocepao neki dokument koji je pisan latinicom. A zašto? Pa zato što, naravno ja odmah da vam kažem, ja nisam intelektualac, ja sam zanatlija, tako da moja malenkost se bori onako prema svojim mogućnostima. Žalosno je što intelektualci se tome smeju. Ja pokušavam onda da ih isprovociram, i moram da ih nazovem izdajnicima da bi shvatili koliku štetu prave. Međutim, to je vrlo teško. Tako da ovom prilikom sam naravno na osnovu trenutnog stanja hrvatske latinice, odnosa prema Ćirilici u Hrvatskoj, to ja sam nazvao latinicu koju oni koriste ustaškom. I obrazložio sam zašto. Zato jer naša Ćirilica u Hrvatskoj je nazvana četničkom, kao neko nacionalno obeležje srpsko. Prema tome, normalno je da će se njihova latinica sad zvati ustaškom. Hteo sam da ih isprovociram da budu svesni koliku štetu prave i sebi
I naročito našoj omladini koja nije svesna tog problema koji postoji. Čačak je grad latinice, a Dveri su uspele da na jednoj od prethodnih sednica dobiju poverenje cele skupštine jednoglasno da Čačak bude grad ćirilice, pošto statut grada to garantuje. Međutim, svedoci smo da se to na terenu ne primenjuje. Ti vladajući odbornici, njima je bitno da mogu preglasati za neke svoje tamo, ne znam kakve interese, a nacionalni interesi bukvalno ih ne interesuju. Tako da, eto, ja sam pokušao da jednom onako provokacijom im pokažem da koliki problem prave. A što se tiče onog skandala, kako je napisano, ja bih pitao ko pravi veći skandal? Da li ja, koji sam pocepao dokumenat koji je napisan protiv Ustava, protiv zakona ove države i protiv statuta grada? Ili je skandal to što lokalna vlast nema želju da poštuje Ustav, zakon i svoj statut, pa da taj dokumenat odbaci kao neuredan? Onda, također, pitao bih da li je veći skandal to što skoro sve javne ustanove koje su pod upravom ministarstva u gradu Čačku, a siguran sam da je to tako i u drugim gradovima, krše Ustav, zakon o jeziku i pismu. Naprimjer, Poreska uprava šalja rešenja na latinici, a naročito MUP. MUP, na primjer, ne znam koliko je to poznato građanima, a verujem da nije, saobraćene i vozačke dozvole je obavezan da popunjava, znači, po Ustavu, po zakonu i po svom pravilniku u kojem piše da mora popunjavati vozačku i saobraćenu dozvolu kao što je u dokumentu o identitetu, što znači kao što je u ličnoj karti. Ja sam nekih sigurno 20 dana imao borbu sa, kao prvo, službenicima, šalterskim, koji su, šta da vam kažem, kakav oni odnos imaju prema građaninu, a na kraju sam došao i do načelnika te uprave i naterao sam ih da meni obezbede saobraćenu i vozačku dozvolu na ćirilici. Uspeo sam to, naravno, i za svoje ukućane i za neke bliže prijatelje koje sam upozorio, ukazao da oni moraju to da urade. E sad vidite šta je veći skandal, ili moj neki tamo lični gest, ili je veći skandal to što ministarstva krše Ustav, zakon i svoj pravilnik i svoj statut, a oni treba da budu prvi koji treba da štite zakon. I svedoci smo koliko na svakom koraku, naročito MUP, nas kažnjava za raznorazne gluposti, kao što je da upalimo svetlo na 40 stepeni, leti, da li smo vezali pojas i tako dalje. Evo sad da kažu, poslednja vest, neće više biti 0,3 nego 0,2 dozvoljen promila alkohola u krvi, evo primjer radi. Da, mislim da je to, mislim da je to za omladinu. Da, ali kao da je to 0,1 će da nešto promeni. Ili ukinuti ili voditi računa o tome ko vam sedi na drumu. Pa, znate kako, ja, moj komentar na to je da ukidaju zdravicu. Jer, bukvalno, na slavi čovek, ako hoće da popije jedno piće, to je već taj dovoljan broj promila da će biti kažnjen. Da, ali ja govorim o tome, pazite koje je ovo, samo da kažem koje je ovo teror sistema. Oni nešto menjaju i promjena valjda služi da bi napravili pravu promenu, a ne da bi se reklo da se oni o nečemu pitaju. Znači, oni odlučuju da umjesto 0,3 bude dozvoljeno 0,2. Hoće neko da mi objasni kolika je to suštinska razlika između 0,3 i 0,2. Šta su to oni značajno promenili i koji će ta njihova odluka suštinsku promenu da donese u praksi, na terenu, ili su ovo uradili samo zato da bi nas podsjetili još jednom da moramo da slušamo, da se povinujemo, čak i da je to besmisleno, pravilima Evropske unije i onome što oni kažu i odluče. Jer 0,3 na 0,2, gde je tu smisao? Taj 0,1, recite mi u praksi, koji je smisao takve odluke. Naprimjer, izvinite što sam vas prekinula, ali evo, vidim da i ovdje ima dosta komentara s tim u vezi, pa prosto da ne ostanemo dužni tu informaciju, a neko sad mi je bilo zgodno da je i kažem. Pa, po meni to je sve nešto što ide u pravcu stvaranja policijske države.
pogledamo samo i te zakon o saobraćaju, znači kako izađemo sa automobilom na ulicu, već smo nešto krivi. Takav je zakon, znači takva je ležeća signalizacija se ne slaže sa ovom drugom i tako da je građanin non stop u strahu da li će iza nekog ćoška iskočiti neki savjesni policajac i za nešto ga kazniti. Znači, to je ta naša država. Ja ovako kao prvo, kao Ravnogorac, smatram ovu državu kontinuitetom komunističke i okupatorske vlasti, tako da meni je to neka jasna slika. A što se tiče ovo što ste rekli, Blic, što je pokušao tako da prikaže ovaj slučaj, možda ste vidjeli da sami komentari građana su većim delom bili na našoj strani u borbi za zaštitu ćirilice. A komentari sa druge strane ili su bili zlonamerni, ali su bili vrlo naivni. Znači nisu bili potkovani nikakvom argumentacijom realnom, jer naravno ne mogu ni biti, jer je istina na našoj strani. Ali ja zaista, kao što sam na početku ovo rekao, mogu i da razumem te građane, jer ja u određenom trenutku, kad sam se sreo sa problemom ćirilice, nisam bio svestan da mi taj problem imamo. Tako da građani su vrlo nesvesni jer imaju svojih socijalnih problema i ćirilicu ne mogu da stave ni u pasulj, ni da je sipaju u rezervoar i onda smatraju da je nije bitna. Ali to je naš problem. Ali ne sipa se ni latinica u rezervoar. Znači da, ne sipa se ćirilica u rezervoar, ali ljudi ne sipa se ni latinica. Evo, ja ću se potpišem latinicom, nek mi neko kaže koliko... Ja sam od te latinice i terora latinicom imala samo finansijske štete i koliko ja vidim, mi svaki ugovor koji smo potpisali latinicom, a njega smo samo štetovali, evo danas smo potpisali još jedan aranžman na latinici sa MMF-om, još smo zaduženi. Ja ne vidim da nam je od toga bolje. A ovi ugovori koji se nude na ćirilici, ovi što stižu sa istoka, kad treba da se obezbedi veća proizvodnja i veća zarada za istočno tržište, iz Zapada, ovi na latinicom nam pošalju dopis i kažu nemojte, ne smete, to nije u skladu sa Evropskom unijom. A naša vlada, čiji je napis na ćirilici, ali svi oni očigledno govore i pišu latinicom, saopštava ovo. Mi nećemo davati nove subvencije za pospešivanje proizvodnje i izvoza za Rusiju. To je bio odgovor pre samo nekoliko meseci kad je Vladimir Putin pozvao Srbiju da zauzme mesto na upražnjenim rafovima koji su upražnjeni u Rusiji zbog sankcija Evropske unije i ruskih kontrasankcija. Prema tome, mi smo do sada imali dobre ponude na ćirilici od koje smo mogli da profitiramo. I imali smo na latinici samo ultimatume i samo ponude za nova zaduživanja. Tako da evo, matematika je jasna, ako ćemo samo matematički da gledamo i da se opredeljujemo, a da ne govorimo o onome da je zvanično pismo u Republici Srbiji ćirilično pismo. Ako ste već pomenuli simboliku, ja imam tu ispred sebe neke kazne od ranije koje su mi pisane su ćirilicom. Znači, da ne bude sam ja licemer da sam nekad to propuštao. I interesantno je baš to što ste rekli, ni jednu od tih kazni nisam platio. Tek sam imao problema sa tim latiničnim kaznama, a posle ovog slučaja, ubrzo, možda nepuni godinu dana, isto sam imao neki slučaj gde banalan u vezi svetla, gde se slučajno ugasilo pa upalilo, ali naravno savestan policajac piše kaznu. I taj slučaj sam dobio i oni su pisali latinicom i njima sam to osporio, a interesantno je da je taj slučaj zaveden pod brojem 666. Tako da, jasno je ko je taj koji se bori protiv ćirilice. Tada kad sam dobio taj tužbu, šta već kako, od suda i kad sam video taj delovodni taj broj, kako se zove, naravno sam se nasmio, prekrstio i rekao nema problema, nastavit ću ja borbu i pobedit ću te. Jer je otkrio položaj s tim brojem. Jasno. Važem se sa vama u potpunosti i poručio bih ovako, kad već u javnosti, vrlo često građani nas pitaju, nas predstavljaju kao nekim rusofilima i tako to, kao da je to nešto ružno. Isto kad mi kažu da sam nacionalista, kao da je to nešto ružno, ja se time ponosim. Pa kažu, šta to mi imamo od Rusije? Pa ja ne znam šta bi trebao više gospodin Putin da ponudi od toga što je dolazio i rekao šta treba Srbiji, Rusija će pomoći. A sad, ako je neko nesposoban da kaže šta Srbiji treba, onda je problem on, a ne Rusija koja je pružila ruku, a mi smo u problemu koji ne pružamo ruku da prihvatimo pomoć. U stvari ne mi, već
ti koji nas predstavljaju, mada ja njih ne smatram srpskim predstavnicima, oni jesu vlast Srbije, ali srpski predstavnici definitivno nisu. A ako se setimo 800 miliona evra koji su čekali, evra ruskog kredita koji je čekao zato što Srbija nije imala projekte i još ih nema za koje bi povukla ruske pare koje su stajale na raspolaganju. Evo, primjer radi samo to. Hoću da pročitam dve poruke koje su stigle za vas pre nego što se vratimo na ovo pismo i ispričam nešto što možda ljudi nisu imali prilike da obrate pažnju. Ajde, Mićo nam kaže ovako. Pozdrav, dobro, poseban pozdrav gospodinu Đenadiću, dverenjenu iz Čačka. Čuo sam o njegovom potezu u Skupštini opštine Čačak. Kada je pocepao neki ugovor napisan latinicom o TV prenosu, vidi se da je saradnik Boška Obradovića i hoće da mu kažem da su Čačani čuveni po onom kamionskom konvoju koji je značajno doprineo rušenju Slobe. Smatram da bi sada bio red da Aco, Boško i ostali opet ponove tu sjajnu ideju. Sada treba ponoviti sličnu akciju i to akciju u kojem će se, kako kaže pod navodnicima, oprati za prethodno ono od 90. godina. Nema sada Slobe, ovi su gori i vreme ne radi za ovaj narod. Počeo se akcijom na očuvanju ćirilice, a sada ćirilicu kamionima provoziti do Beograda jer izgleda da nema ništa bez vas Čačana. I imate cvetić, više cvetića i onaj znak za mišiće. Da, snaga je u ovakvoj akciji koja treba da traje duže, znači nebitno od toga što je na Blicu dobila prostor samo zato što je jedan papir pocepan, kad je trebalo da se stavi jedan negativan kontekst, to jest da se ispinuje, a bilo bi dobro da se ozbiljno nastavi kampanja za ćirilicu. Mislim da je to sad apsolutni trend da vas, pošto Pokret Dveri prednjači u tome uveliko i bavi se odbranom ćirilice već dugi niz godina, ali vidim da se to sad širi na ovaj patriotski blok i DSS imao neku inicijativu da se zgrade koje su, da se preduzeće koje pišu ćirilicom i koje koriste ćirilicu, da im se smanji porez i još tako neke ideje, tako da ako ništa drugo, vi ste počeli da inficirate odbranom ćirilice, ako tako možemo da kažemo, za početak sam patriotski blok, a to nije malo, zato što kad se to lepo raširi, kad preskočite cenzus, uđete u Skupštinu, ta ćete stvarno moći da uveliko odbranite ćirilicu i nadam se da ćemo onda sve gledati i pisati na ćirilici, ili bar da oni koji koriste ćirilicu ne budu stigmatizovani prosto zbog toga što to čine. Milko kaže dok mi razmišljamo da punimo rafove braći Rusima, Švajcarci se ne libe da to učine umjesto nas. U prošloj godini imali su najveći izvoz jabuka na rusko tržište u posljednjih 5 godina. Jadna je naša vlada na čelu sa izdajnicima, a i oni koji ih podržavaju. Da, definitivno tako, tačno. Htjela sam još samo da nešto prokomentarišemo. Govoreći o toj ravnopravnosti pisma. Evropska unija ima 27 članica. I ona je na onome što je najvažnije, što je objedinjavajući faktor, ono što je nezaobilazno i identično u celoj Evropskoj uniji kao jedinstvenom tržišnom prostoru, identično, to je novac, njihov euro. Euro je do 2013. godine bio na latinici, i bilo je, naravno, grčki alfabet. Ćirilice nije bilo do 2013. godine i tada je uvedena. Ali znate kako je ravnopravno uvedena ćirilica i koliko ta Evropska unija zagovara ravnopravnost pisma i svih koji su navodno svi jednaki u toj istoj Evropskoj uniji. Čisto da znamo kojim se standardom vode oni koji nama serviraju priču kako moramo da vodimo računa o latinici i da bismo vodili računa o ravnopravnosti, ćirilicu moramo bukvalno da ugušimo. E, toliko oni ravnopravnost cene i cene sve jednako da su dozvolili upotrebu ćirilice, ali znate na kojoj novčanici i na koliko? Na jednoj i to od 5 evra. E, prema tome, za ćirilicu i sve ćirilično i ćirilične narode u Evropskoj uniji je rezervisano mesto na moneti od 5 evra, a one monete od 20, 50, 100, 1000 i ostalo evra, e, to je rezervisano naravno samo za one koji su latinični i sve to na štetu nas koji i dalje pišemo
ćirilicom. Skoro je, skoro nam je predočeno da, stigao je glas naravno opet iz Brisela, da ne možemo da imamo dva pisma. To nije u redu, jer, Bože moj, zašto bismo mi bili toliko u prednosti u Srbiji pa pisali latinicom i ćirilicom? Kažu, ne, ne, oni moraju da zadrže samo svoju ćirilicu. Izgleda da će sledeći uslov biti da se Srbija opredeli između latinice i ćirilice, a onda će u ime Evropske unije i činjenice da od 27 zemalja, 90 ili koliko već odsto, koristi latinicu, vjerojatno će Srbija opet morati u ime viših evrounijetskih vrednosti se odrekne ćirilice, jer, Bože moj, već je kao preduslov negde provučeno ono, pa ne možete vi da budete povlašćeni da pišete na dva pisma. Tako da, ako ne iz drugih razloga, svakako vaš potez i vaša borba za ćirilicu mora da se pozdravi bar iz ovog razloga, a to je, ajte bar da budemo ravnopravni u Srbiji, kad smo već na tom bezglavom putu ka Evropskoj uniji, unapred ucenjeni da moramo da se odreknemo jednoga ili drugoga, odnosno se odreknemo ćirilice. Tako da ovo što ste vi uradili, ja doživljavam kao jedan, životni krik za očuvanje ćirilice i ne samo to, nego i vašu poruku o tome što mislite o Evropskoj uniji. Iz Čačka, znači ne iz Beograda ili Novog Sada, koji se doživljavaju kao nekakve metropole, iz Čačka, kakav je pogled na to kad se kaže da Srbija ide velikim koracima ka Evropskoj uniji i Briselu? Šta za vas, recimo, iz Čačka to znači? Pa za nas iz Čačka to znači nove probleme. Zato što iz Evropske unije do sada nismo doživjeli ništa dobro. Uvozimo nemoral, uvozimo dugovanja, uvozimo nerealne kredite, uvozimo monopole, korupciju. Zašto oni sarađuju sa nekim kriminalcima u našoj zemlji? Pa naravno da će da sarađuju. Kad neko pita, mislim, ako njih postoji vladavina zakona i tako dalje, naravno, oni primenjuju zakon u svojoj zemlji, a sa našim prevarantima lako im je sarađivati jer to je u njihovom interesu. Znači, nisu nama krivi ni Evropa, ni Amerika, niko nam nije kriv, krivi smo sami. Kao prvo, krivi smo sami što smo neodgovorni, nemamo kolektivnu svest. Ovom prilikom bih uputio najveću kritiku onim, kako mi to imamo običaj da kažemo, naučnicima, pod navodnicima, koji ne izlaze na izbore, koji su nekad davno od nekog, jednog od većih izdajnika srpskih nacionalnih interesa, Vuka Draškovića, čuli da time što će sedeti kući u krevetu svom ili gledati televizor, da će time se boriti protiv neke totalitarne vlasti bojkotom. Mislim, to je jedna budalaština. Jer znamo da je Vuk Drašković potomak jedne komunističke porodice, da je on komunista, a znamo da su komunisti u svoje vreme oduzimali pravo glasa Srbima, uglednim Srbima, pravim Srbima, nacionalistima, Srbima koji su spremni bili za žrtvu, za otadžbinu. Imao sam čast da upoznam nekoliko tih časnih Srba koji su prošli komunističke zatvore. I svi su govorili da im je najteže bilo posle, kad izađu iz tih zatvora, znači, ja možete zamisliti kakvu su torturu tamo doživljavali, najteže im je bilo na slobodi tih nekih 5 ili 10 godina što su im bila oduzeta građanska prava, da nisu imali pravo glasa. A danas građani sami sebi oduzimaju pravo glasa i misle da time nešto postižu, jer su ljuti na vlast. Ako ste ljuti na vlast, izađite na izbore i to jasno pokažite. To je jedini način. I to ste odgovorni prema svojim potomcima, prema našoj deci. Goran Savić, hvala za odgovor. Goran Savić nam je uputio jedan citat. Kaže, zašto baš poreske povlastice? Ovo je ona tema o ćirilici. Pogrešno je jezik čuvati dekretima. Smatram da ljudima treba davati podsticaje. To je znatno efektnije. Kao što ih dajemo deci za dobar uspeh, tako ih treba davati privrednicima. Aha, Goran Savić nam je prosledio izjavu Sandre Rašković Ivić, odnosno šefa DSS-a, povodom kretanja, znači DSS kreće veliku bitku sa ćirilicu. Da, to je to sa tom idejom. Hvala, Gorane, što si nas uputio na ovo. Miće kaže ovako, isto tako, Acu, ponesite češalj da malo sredite frizuru ministru kulture. Kažu, znate, u Vojvodini su se pojavili udžbenici gde se u radnim sveskama Kosovo ne prikazuje u sastavu Srbije. Tako se to đacima 6. razreda prikazuje, a ministar šeta frizuru i nema pojma o
tome, to nas ne čudi, inače Pokret Dveri je danas izdao još jedno saopštenje vezano za situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodini, vezano za formiranje poreske uprave. Oni su to danas ocenili kao poziv na separatizam i sad je možda zgodan trenutak da pročitamo i saopštenje Pokreta Dveri. Potrebom da se formira poreska uprava Vojvodine, pokrajinska vlast na čelu sa Bojanom Pajtićem direktno se opredelila za otvoreni separatizam. Demokratska stranka time pokušava da ekonomski ubije sve građane Banata, Srema i Bačke. To je još jedan dokaz da je pokrajinska administracija nepotrebna i ekonomski štetna. Ako nije tako, neka Bojan Pajtić odgovori da li će, na primjer, uvođenjem poreske uprave Vojvodine stanovnici Sombora živjeti bolje u odnosu na stanovnike Kraljeva. Jasan je odgovor da neće. Živjet će mnogo gore, jer narod u Vojvodini već sada plaća tri administracije, lokalnu, pokrajinsku i republičku. Samo pokrajinska administracija na godišnjem nivou košta oko 6 milijardi, a koliko će nas koštati poreska uprava? Pokret Dveri godinama upozorava da žuta vlast stvaranjem paralelnih institucija nepotrebno pravi tenzije na severu zemlje. Pokušava da stvori scenariju kao na Kosovu i Metohiji i da stvori državu u državi. Kada pitate prosečnog stanovnika bilo koje grada u Vojvodini da nabroji 10 poznatih fabrika koje se nalaze u Novom Sadu, niko ne može da odgovori. Zato što je Novi Sad postao administrativni grad koji služi da pokrajinska vlast u njega sliva sav novac iz svih ostalih gradova Vojvodine. Svi znaju za Mlekoprodukt iz Zrenjanina, za Karneks iz Vrbasa, Jafu iz Crvenke, Beočinsku fabriku cementa. Upravo zbog toga se Dveri zalažu za suprotno, da se novac predviđen budžetom za pokrajinu ravnomerno rasporedi na sve gradove u Vojvodini. Time će prestati stvaranje novosadizacije, razvijat će se manje sredine i ekonomski ćemo jačati. U potpisu informativna služba Pokreta Dveri, dakle, formiranje poreske uprave Vojvodine, poziv na separatizam, nastavak kampanje Dveri protiv separatizma u Vojvodini. Milko nam je poslao još jednu poruku. Ne, Milko nam i dalje kuca. Ok, čekamo i vašu poruku pa da polako završavamo. Sada ćemo gospodina Đenadića pitati za jednu konačnu poruku za večeras. Privodimo kraj. Dobili smo vest od naše drage Gage da je ona i dalje malko bolesna i da ipak večeras neće biti sa nama. Nama je jako žao, ali eto, nadamo se da će brzo da ozdravi dokoliko sutra, pa da imamo lepu jednu emisiju i baš nam je nedostajala na ovim našim internet talasima. Tako da oprostite što večeras nećemo da se družimo dalje onako kako smo najavili, ali sutra ćemo sve to da nadoknadimo definitivno. Dobro, gospodine Đenadiću, za kraj, ne planirate da prestanete da cepate dokumente na latinici, pretpostavljam? Naravno. I nemojte. Naravno. Ja bih samo apelovao na naše intelektualce da uzmu za primer naše intelektualce pre komunističkog ovog režima, jer ja delim tako Srbiju na pre komunista i posle, jer to je drastična razlika, jer pre komunista intelektualci su bili u prvim redovima kad je trebalo braniti otadžbinu u odnosu na sad, kad su spremni na konformizam i tako dalje, i nisu spremni na žrtvu. Činjenica, ja sam imao slučaj da sam skoro otvorio firmu i to, i znajući za problem ćirilice, isto sam imao nekih 20 minuta raspravu sa službenicom koja šalje u APR naše podatke. Znači, ona nije imala pojma šta mora da radi, nego je se sa mnom raspravljala pričajući kako iz APR-a se sigurno vraća odgovor latinicom. Ja sam je ubedio da mi pošalje to ćirilicom, jer sam znao šta će da bude. Kad sam došao posle da uzmem svoja dokumenta, videlo se da je onako vidno potresena, znala je da, shvatila je koliko je grešku napravila, a razmislite koliko hiljada privrednih subjekata su uvedeni latinicom zbog toga što ona nije znala da radi svoj posao. A to je sve posledica partijskog zapošljavanja, gde se ljudi zapošljavaju po partijskoj liniji. Da li oni znaju šta o toj struci ili ne, to je tamo možda neko treće ili četvrto pitanje. Znači, toliko štete nam prave iz neznanja. I naravno, posle da moraju opravdavati to i ubeđivati kako po zakonu imamo dvojezič, u stvari dva ravnopravna pisma, što uopšte nije tačno. Zakon je vrlo precizan da je ćirilično pismo osnovno, međutim, ja smatram da je to perfidno urađeno, da u nekoj normalnoj zemlji ne bi trebalo da stoji da bude zaštićena ćirilica kaznenim odredbama, ali kod nas bi trebalo. To je jedini način da bi se ćirilica primenjivala, jer kod nas je po zakonu kaznenim odredbama zaštićena latinica.
a ćirilica ne. I to je čitav problem. Zbog čega ne možemo tužiti odgovorne rukovodioce. Mada našli smo mi neki član zakona, tako da, ko zna, možda pokrenemo i neke krivične prijave, pa onda će to već biti druga priča. Biće vremena za sve kako izgleda i bit će puno krivičnih tužbi i nadam se da se one neće završavati kao ova čuvena suđenja protiv Miškovića i Šarića, gde se svako malo optuženi ili brane sa slobode, najveći kriminalci su, kao u slučaju onoga čije ime premijer jednom uspeo da izgleda. Znate kako, kad sam se ja žalio na zakon o ćirilici, čitav sud u Čačku, prekršajni, je davao izjave u medijima kao šta on to hoće, šta on to glumi, šta on to traži i tako dalje, onako im bilo nejasno. Što ne dođe da se dogovorimo, ja sam naravno im slao poruku, tada je to ovako medijski bilo dobro propraćeno, sam im rekao da ja nemam s njima šta da raspravljam, oni treba poštuju zakon i ništa drugo. Međutim, kad je ministar Ilić se pozvao na isti taj zakon o pismu, trojica ili četvorica tih sudija iz Čačka su mu potpisali, znači garant da je on u pravu i tako dalje. Znači, mi i dalje nemamo slobodno sudstvo, znači šta pričamo, to je stara priča. Međutim, apelujem na građane da shvate da je ovo posljednji trenutak, da spašavamo ćirilicu, kao što ste rekli, po nekim novim zakonima možda se bude odlučivalo o jednom pismu i po navici će se to sigurno, kao iz nekih razloga, dužničkih razloga kojih drugih, opredeliti za latinicu na nivou države. Ali mi građani moramo se boriti da spasimo, znači, jedan elementarni elemenat svog nacionalnog identiteta, što je, znači, jezik i pismo. Znači, tako da treba da budemo svesni da moramo to braniti. Jasno, kaže. A vrlo jednostavno braniti ćirilicu samo ako hoćemo. Milko kaže, nažalost, taj isti srpski otpad od Draškovića, aha, vraćan u redu, polako ulazi u duboku i udobnu starost, kao i svi izdajnici u našoj zemlji. To samo govori kakvi smo ljudi i šta sve tolerišemo. Proverite da. Samo čiji se tržni centri po malim gradovima po Srbiji, sve ih drži Drašković. Veliki pozdrav. Da li vam se čini evo, kaže, po malim gradovima u Srbiji Drašković drži sve tržne centre. Da li mislite, evo vi ste recimo iz Čačka, da li imate utisak da je bivši režim i oni koji su 80-ih, 90-ih i 2000-ih zakuvavali ovo što sada plaćamo, da su oni uspeli da osiguraju svoj biznis i da jako dobro opstanu, ne samo u Beogradu, nego i po celoj Srbiji, i da uslovljavaju i prosto da ucenjuju malu sredinu i razvoj male sredine određenim političkim kursom? A naravno, mislim, čuli ste onaj moj stav da ja ovo smatram kontinuitetom komunističke vlasti. Znači, komunistička deca uglednih komunista, znači ne nekih običnih, nego uglednih, a zna se šta je bio ugledan komunista pred brozom i tako dalje. Znači, neki koji je bio velika štetočina za Srbe. Tako da oni vladaju Srbijom i dalje. Posle 5. oktobra, ono što ste rekli da je Čačak tu odigrao veliku ulogu, jeste, što se tiče naroda, ali svesni smo valjda da je to bila jedna režija i da to nije bila nikakva narodna revolucija, nego to je bilo, došlo je do smene vlasti, znači Milošević je bio potrošen, onaj koji je ga poslao, on ga je smenio, videli smo posle da se ništa suštinski nije promenilo, znači ti koji su prebijali građane, koji su stvorili 90. godina zemlju kriminala, gdje je svaki viđeniji kriminalac imao legitimaciju DB-a, setimo se toga, znači, koji je od tih odgovarao? Niko. Svi su oni, šta da kažemo, da ne ubijamo ništa, pokrali mnogo novca narodnog i to su uložili u neke biznise, lako su oni te biznise proširili, jer 2000-te pa posle znamo, tada nastaje takozvana tranzicija, u stvari korupcija, posle jednog dugogodišnjeg kriminala, i oni sad hoće da nam glume malo neko poštenje, uvode zakon, sad bi oni da budu pošteni privrednici, ali naravno vi znate da je stav Dveri sutra kad budu odlučivali da će se preispitati, znači, kapital stvoren od 89. godine, znači poreklo kapitala, jer najvažnije odakle prvi milion. Svaka budala
će u ovim uslovima monopola i korupcije od jednog miliona da napravi 15 i tako dalje, kao što su pravili Mišković i tako dalje, šta da pričam. Hvala. Dobro, Milko kaže, svi do jednoga su se dobro osigurali, to sam siguran, treba napraviti jednu emisiju o takvim ljudima, da je samo jedna. Treba bi čitav niz. Dobro, ništa, gospodine Đenadiću, najlepše vam hvala za ovo gostovanje, za iskazanu hrabrost u odbrani principa i neka vam je srećna borba za ćirilicu. Hvala još jednom što ste bili hvala gost. Hvala vama, samo da još pozdravim svim pravoslavcima, da poželim srećan, časni vaskršnji post, pa vidimo se po Vaskrsu. Hvala najlepše još jednom i svako dobro. Ovo je ujedno i bilo poslednje što smo čuli u večerašnjoj okupacionoj hronici za sutra. Sutra ćemo vidjeti sa Dobroslavom Dobrićem da razgovaramo o situaciji na Kosovu i Metohiji i svim dokumentima koje je autonomna pokrajina, to je Skupština autonomne pokrajine Kosova i Metohija uputila, između ostalog i današnje saopštenje u kojem su pa pobrojali, malo je reći, sve grehove, ali predsedniku privremenog organa Draganu Jablanoviću i predsedniku privremenog organa Aleksandru Spiriću, jednog iz Leposavića, druga iz Kosovske Mitrovice, podsjetili su da je suštinsko pitanje gde su kamere za koje u Vulinovom mandatu plaćeno preko milijona evra, šta je sa fabrikama košlju, Zvečanu, Zubinom Potoku, koje nisu radile ni nekoliko dana, šta je sa svim novcem, gde je potrošen. Očigledno je da je autonomna pokrajina Kosovo i Metohija, njena skupština, krenula u vrlo aktivnu kampanju raskrinkavanja sa velikom pretnjom da će neko za ovo zakonski da odgovara i od svemu tome sa Dobroslavom Dobrićem, ako Bog da, sutra razgovaramo uživo i na veliko i naširoko očekujemo i vaša pitanja. Puno vas pozdravljaju za večeras Dijana i Aleksandra. Srbijo, laku noć Srbima svuda u svetu, srećno buđenje, a bratskom narodu Ukrajini srećno oslobođenje.